hit, imaš hit, znaš da je hit, 100%. Lakše ti je napraviš spot, nađeš sponzore za spot, lakše ti je nabaviš produkciju, ne produkciju, reklamu, znači marketing. Sve ti je lakše, brate, jer svi su u fazoru, uj, evo to, ovo je hit, evo ti, brate, siguraj svi spot. Da li imaš razne ciljne grupe? Tvoja moja ciljna grupa su skroz drugačije. A pa tali ti mene, ja ti pričam generalno, ja ne živim od svoje ciljne grupe, ja živim od tvoje ciljne grupe, iskreno ti kažem. Znači ja pare pravim na, znači, narodnjacima, ne na, brate, na ovim glupostima. Znači, brate, ako imaš hit, kao što Gastus ima hit, kad je izašao iz odakle parova, što je već. Dobro, nebitno. Znači, brate, on ako ima hit, on može da nađe odmah ko će da mu sponzoriše spot. Znači, to je poenta. Taj spot je u stvari najspornije sranje. Produkcija. Jest, jest, spot je najgore. U produkciju se snađeš, postoji klinci koji kidaju, to meni i možeš. Pazi, mogla sam ja i sad da nađem to, ali nisam htjela, iskreno ti kažem, za ono par hiljada evra da... Ono, ne, sponsor je moja ono tetka i brat. Pa dobro, ja, brate, okej, okay, to, ali nije, pokažem ti, poenta je da za hit, nađeš spot. Da li će to da bude ovakav spot, onakav spot, poenta je da izađe na DJ-u, to je poenta, znači... A pa ne možeš. Ja ne smem na DJ-u. Isključivo mora na Pinkov kanal. Ja sam njihove produkcije pa njihovim ljudima. Posle tipa Sloba, ja mislim da ima najdraže, ali neko ima Pinkovih zvezda, ali konkretno ja, Zorana i Andrijana, eventualno, verovatno, svi finalisti. Čekaj, za neku novu pesmu, ja ti, na primjer, isproduciram i iskomponujem pesmu i ja sam potpisan na njoj i ja želim da idem na DJ i ti si samo izvođač tu, ti ne smiješ da stojiš na DJ. To postoji ruku. Ne, onda ne može, onda ne može, onda ne mogu da izbacim tu pesmu. Ako se ti ne služiš da ja izbacim na Pinkovom kanalu, ne, onda ne mogu tu pesmu. Ima rupa sigurno. Pa ja ne znam. Ali ti kažem, to mora da ide. Ja se ne želim, mislim, to je... Znaš, ovo je moja kuća. Nema šta se ne želiš. Znaš, ovo je moja kuća. Pink. Znaš, nije neko, znaš, dobro, ali Pink nema neku internet distribuciju uopšte. Oni su grali za TV. Ali što se tiče YouTube-a, ništa specijalno. Znam. Onda šta, Damir Handanović, šta? Smeš DH? Pa na njegov bi verovatno smela. A onda cool. Ali ja mislim da je Gabriela išla isto na Pinkov. Pinkove zvezde kanal. Si, Gabriela, ja sam... Spot, pričamo spotu o bangeru, opasnom bangeru. Pa to ti kažem, svi. Džaba onda, tebi trebaju subscriber. Da. I onda kanal. Oni imaju oko 240-300 subscriber. Koliko? Hiljada. 240-300 hiljada. Pa znam. Malo je to za internet. Oni da bi to mogli da podnesu, takav zahtev, moraju da imaju mnogo subscribera. S obzirom da nemaju mnogo subscribera, bilo koji jači advokat bi ti pomogao da staviš na DJ. Mislim, meni boli kurac, ja nemam što izgubim. Da, ali iskreno ti kažem, ne želim uopšte da ulazim u par, ono, parnice zbog toga, iskreno. Pa, brate, to je velika stvar. Kad bi imala hit, morala bi da se cimaš čak i tu. Znači, to je nešto što može ti promeni život. Da. To je nešto što može da ti promeni, znači, tvoj porodici život. I može se desiti da ništa se ne desi ako staviš na pogrešan kanal. Da. Istina je da ako staviš na iDJ da će pre da se čuje tvoja pesma nego na ono Pinkove zvezde kanal. To je, mislim, logično. Šta ćeš? Ja mislim da bi mogli. Ja bi se dogovorio s njima, rekao bi, ljudi, stvarno, eto, ovako, onako ćemo, evo, dve pesme za vas, ovu pesmu moram, hit, bla. Imaćete procenat od nje, ne znam ni ja, nešto bi se dogovorio. Napisao bi novi ugovor, napisao bi ugovor gdje će na tom kanalu da imaju procenat ono, od toga. I onda oni ako ostaje benefit i vide hit, ful, može, eto, ide tamo. Imaš za tu jednu pesmu dozvolu. Znači, sve može se dogovori, ono. Ja uopšte ne znam o čemu pričate, meni to ne... Pa ne možemo baš i... Kao staroj školi, ništa nije jasno.
pričamo o nekom muzičkom biznisu i o ugovorima i o pravima. A jer imaš ti ugovor s njima. Da, ali ne smemo da pričamo baš jasno. Javno to, pa sad mumlamo i muljamo. Da, ona je veza, ti si veza. Da, dobro, neću o tome da... Ali ja kažem opet, znaš, ovo je moja kuća, tako da ja, da kažem, u dogovoru sa njima, ono... To ti kažem, sad ja neke parnice i gluposti. Ali nisam ništa htjela, ono, pitala sam gde ide pesma, šta, kako, da li će da se vrti na Pinku, pitala sam da će... Se vrti čak? Da. Koliko ima pregleda? Pa ne znam koliko ima ovako pregleda. Ne znam, ja sam nju izbacila. Šta imaš? Ti imaš za Čaki, nemaš spot. Imam spot, spot imam. Imaš? Da. Na kanalu? Pinkove zvezde. To si izbacila prema što si ušla? Da, pa sam dva dana prema. Pa zar se to revrti na Pink Musicu? Šta li se s tim dešava? Da, to ti kažem. Jer ja zaremaš na Pink Musicu. I na Pink Musicu su pustili da se vrti, ali ja ne znam uopšte koliko mi pregleda ima pesma. Ja sam bio na Pink Musicu, a u drugoj sam kući. Da, ali uzmu što je što valja. Ti nisi bio u Pinkovim zvezdama. Da, jasno. Ne znam da li si ti njima plaćao, da ti se vrtiš, šta, kako, razumeš. A ovaj, moj Čaki je izašao dva dana pred ulazak. Čak ne dva dana, nego čak... Ono, uveče je pušteno, sutradan smo bili u karantinu, znači tad mi je uzet telefon i ono, preko sutra već smo u... Ulazili unutra. Ja, mi izbacili pred spot dva dana. Znači, za jedan dan smo imali oko 100 i nešto hiljada, za drugi dan, ne znam, nisam stigao pogleda. A i to je opet dosta. Znači, ono Pinkove zvezde po Pinkovom kanalu ima oko 200.000 pregleda. A teži, to ti kažem, to me nervira. Ču prijeti 3 miliona, 4 miliona, 5 miliona, 6 miliona, neću da se jebam, da ću stigni stotinama hiljada. Pa znam, ali šta, ne možeš to samo kao i oću. A imaš ti nešto toga što se 5 miliona... baš pregled. Naravno. Ali znaš šta je fora? Što... A tako ja razmišljam i tako mi ide u životu, pa zato što tako razmišljam. Moram i to uradim i dostignem to. Sad, da li će to samo da napraviš MC Stojan, da snimim spot ili ću sam, ili ću sa Tanjom, ili ću sa bilo kim, razumeš, brate? Da li ću sa Vješticom, razumeš, koja je sad u žiži, brate? Nebitno. Ali, opet, sa druge strane, ja hoću da radim. A za to što ja radim... Zbog toga je pričam da su to pregledi jako. Zbog toga što ja radim, znaš, na neki način moraš da napraviš pare. Ja neću čitav život mene, moja tetka, da me sponzoriše, brat, kogod. Ok, ali ti hoćeš da pevaš svoje pesme, razumeš? Slušaj, pusti me da to završim. Bože, ovde čovjek rečenicu ne može da završi. I onda ispadne, znaš, on debil. Znači, da bi stvorio nešto, da bi na kraju krajeva platio reklamu, da bi bio dovoljno jak da nešto uradiš, a da ne ideš okolo i ne pitaš šta treba da uradim da bi se to dogodilo, nego da platiš ko čovek. Znači, moraš da stvoriš pare. Kako ćeš da stvoriš pare? Tako što pevaš po inostranstvu, gde po veseljima, kakve oni pesme vole, takve i takve. Znači, imaš jednu svoju pesmu, ostalo tuđe. Dobro, znaš što je cilj? Mlada sam. Cilj je, brate, da Sara ima pesmu Čaki i da tebra svi ti se šlihtaju i da te svi smaraju i da ti nude brda para, samo tu jednu pesmu dođeš u švajcarsku dostavu. A to ćeš da dostigneš tako što ćeš da napraviš hype. Ali ja sam već dostigla jednom pesmu koja čak nije moja, to. Da me svi zovu inostranstvo, da im pevam samo tu pesmu. Pa sam posle otpevala još jednu na koju se oni lože, pa sad pe... Pa još jednu na koju se oni... Sad imam fazan čitav repertoar za tamo, razumeš? To je do jaja. I onda su me pitali, jel imaš takvu neku pesmu, ti tvoj? Ja ti pričam cilj, brate, ja ti pričam, zamisli kako ja tebe vidim kao malu bombu, razumeš? Ali moj cilj jeste drugačiji. Ja hoću da budem, razumeš to, ali ti trebaju pare, neću da me ni... Ja hoću sama sebi sve da napravim, razumeš? Ali ja hoću da, znači, svojim parama neću da nemam šta da jedem, hoću i dalje da razumeš, neću da dižem kredite, to sve, znam, misliš energetski, nemam pojma ovako, onako. Mislim, šta ti imaš, 21 godina. Mislim da jaja, ali... Mislim, tebi će sad cijela govore, brate, ja baš se te brige, imaš 21 godinu. Nije tako. Ne, znam. Znači, nije tako, roke. Vidiš Teodoru, vidiš Prijovićku, razumeš, ali... Mislim, Prijovićka je ono... Ona je fazan godinu dana starija od mene, a ubija žena, ubija se od posle. A, to je druga priča.
Ja tebe vidim baš onako... Jeste. Baš ti im kao nešto totalno drugačije. Kao šta me vidiš? Kao neko ko nema potrebe da uopšte... Naprimjer, kad ode na nastup, neko ko možda ima svoj koncert, ne moraš da imaš tuđe pesme na repertoaru. Da. Naravno, nešto, to uvijek ima, ali znaš šta ti kažem, neko ko je baš ovdje od svih ovih izvođača se izdvojio, brate. Čak i Sloba nema to nešto što ti imaš, koji peva, brate, lik, ono, rastura, razumiješ? Mm. Ti si mi tu, brate, ono, kad ste do sad na Bini, potvrdio sebi sve, znači... Ti se ložiš, ti si ko ja. Ako uzmem nešto da radim, izložit ću se na to, ima da postaneš štreber za to. Da. Tako i ti, vrata. A znaš šta još? Da li je Game of Thrones ili je mikrofon ili produkcija ili je... Da. Ili, brate, ono, pevaj. Znaš, ti si ložana, brate. To treba da iskoristiš, brate. Te ložane uglavnom budu nešto posebno, razumiješ. Nemaju svi taj mindset. Imamo neki trip u glavi, da. Nemaju svi taj mindset. A znaš šta? Ti si imala onaj trbušni ples, a? A, da. Znaš šta, ali za jednu osobu ovdje u kući, glupa mi je sada pričam o kojoj, ali sam imala totalno drugačije mišljenje. To jest, mišljenje da je ta osoba ista kao ja. U smislu, jao, ti voliš R&B, jao, ja mislim da to... Dođe R&B, a pustite nam neke narodnjake. A snimaš R&B, na primjer. Znaš. I ja sam u fazonu, ja dok... Tu osobu nisam upoznala, ja sam mislila da je ista kao ja u fazonu, s njom bi mogla da idem. Da, s njom bi mogla da idem i ovdje i onda i totalno. Jebiga, postoje neki ljudi ko zavisi od tuđih mišljenja. I onda kažeš, e, Beyoncé, razumeš, ona dve pesme od nje ne zna nabroj ili tako nešto. I u fazonu je, a, ipak se ložiš na narodnjake. Kad sam s Plemom pričala, Plemom je rekao, ne loži se ona toliko na to koliko ti misliš. Ja sam mislila, ne mogu kažem da mi je ona srodna duša, ali mislila sam da je totalno, da je ista kao ja, razumijem. Nemate veze, nemate veze u mindsetu, uopšte. A ja se ložim, pazi, ložim se... Ti